Pa ne znam, vjerovatno je, ali nije to kao prije. Zna, ja recimo kad sam igrao i proti Hajduka, ono, bilo je ono, najbitnije izdrži prvih 20 minuta pa će njima početi publika zviždati. Međutim, nije, mislim da i publika podržava i nosi. Možda su napravili sami sebi neki pritisak ili ne znam, nisam unutra pa da govorim. Hajduk ima jako kvalitetnu ekipu i jako dobrih pojedinaca. Tako da mislim da je konkurent za naslov i mislim da će se boriti do samog kraja.